savjet direktora jedna od najzanimljivijih vinarija na domaćoj sceni, Atelje vina Šapat. Vinarija je koja je za kratko vreme izgradila jedan ozbiljan prepoznatljiv identitet i postala vinska destinacija koja se ne zaobilazi. Njihova vina osvajaju pažnju u restoranima i kod kuće i u svetu, a filozofija iza svake etikete jasno govori o ozbiljnom pristupu i viziji. Sa nama je danas Mladen Ćirić da zajedno zavirimo u priču koja se razvija brzo, ali promišljeno. Mladen je dobrodošao. Evo je to naš. I ljude sa druge strane kamere zanima kako je sve počelo. Vinarija Šapat je sa radom zvanično počela pre malo više od 2 godine. 10. juna 2023. smo krenuli sa našim restoranima i sa plasmanom vina. Ideja od samog starta je bila da se postavimo prvenstveno kvalitetu, da sve što radimo bude ispraćeno od samog početka do kraja, da obraćamo pažnju na svaki detalj, bilo da je reč o vinu ili o restoranima. Ono što je, da kažem, malo drugačije u Srbiji, ideja je da zaokružimo ceo koncept, da kažem, moderne vinarije. U sklopu vinarije imamo, kao što sam rekao, 2 restorana. Jedan je a la carte restoran, klasičan restoran koji se zove Šapat, a drugi od skoro, Michelin restoran, je Fleur de Sel, koji je, da kažem, visoka gastronomija, koji je Nikola Stojković preslikao, da kažem, ono što je naučio u Francuskoj, ali sa našim namirnicama. Dok treći segment, naravno, jesu i primarni u ovom slučaju su vina, za koje smo isto za veoma kratko period dobili lepe nagrade i priznanja, tako da smo sigurni da smo na pravom putu, ali naravno svake godine se trudimo da sve što možemo još dodatno popravimo i ispratimo da kvalitet bude sve bolji. Super. A kad pogledaš taj put koji ste prešli, šta misliš da se najviše promenilo u radu sa vinima u odnosu na te prve dane? I da li je tipa domaće tržište uticalo na neke izmene, inovacije prema njemu kao tako? Svakako. Kao što većina ljudi zna, vinarija Šapat je postala i ranije. Mi smo, da kažem, vlasti su je kupili 2022. Od tih godinu dana je bio tranzitni period gde smo neke stvari menjali, ono što je, da kažem, nama bilo bitno i što želimo, ali nije ni to skroz završeno. Naprimjer, naravno smo počeli od vinograda. Vinograd je primarna, da kažem, stanica u proizvodnji vina, jer ako ne napravite dobro grožđe, neće biti ni dobrog vina. Kao što znamo, znači od dobrog grožđa možete napraviti loše vino, ali od loše grožđa ne može dobro vino. Tako da počeli smo od vinograda. U starom Šapatu je bilo 8 hektara vinograda. Mi smo to malo raskrčili, odnosno mlađina je naravno zamisao bio da izbacimo nekih 2 hektara vinograda koji je u starom Šapatu bilo. Ostavili smo nekih 6,5 i pred 2,5 godine smo zasadili još 6 hektara. Naravno da je to uticalo, nadovezujem se na drugi deo pitanja, i stanje na domaćoj vinskoj sceni, jer u našem portfoliju nemamo autohtonu sortu grožđa, to jest vino od autohtone sorti, zato smo posadili grašac, jer Šapat se nalazi na Fruškoj gori, grašac je naravno autohtona sorta Fruške gore, i onda smo posadili jednu količinu oko 2,5 hektara grašca, da opet kažem imamo nešto što je domaće, tako da grašac će izaći u martu prva berba, manja količina, jer je to nulta berba, a sledeće godine će već biti ozbiljnija. Tako to. A možeš reći da se, na primjer, da je neka etiketa osvojila ljude, da je nešto što se, pošto ja uvek tvrdim da svaka vinarija, destilerija ima svoju zlatnu koku koja probija, da li možeš reći da sad imate nešto po čemu možete biti prepoznati? Pa znaš kako, kratko je, tek smo malo više od 2 godine na tržištu, kratak je period da bi to sada baš mogu da sublimiram, ali do sada po nagradama i po nekom, ajde da kažem, utisku koji ostane ljudi, to je definitivno cela linija Atila. Atila nam je premium linija koja ima u sebi, koja sadrži 3 vina, Sauvignon Blanc, Chardonnay i Cabernet Sauvignon. Prvo kad smo izbacili prvu premium etiketu, to je bio Sauvignon 2022. godina, on je zaista bio neočekivano brzo rasprodat, iako je to bilo stvarno dobro vino, ali novo vino iz nove vinarije, prva berba, malo da kažem sa višom cenom, još su ljudi navikli, ovo zaista nismo očekivali takav bum. A onda kad se pojavilo sledeće vino, to je Chardonnay, Atila Chardonnay, i on je onako isto brzo došao u žižu javnosti zato što je na prvom ocenjivanju dekantera dobio zlatnu medalju.
svesnosti da su zlatne medalje u Srbiji za poslednjih par godina se i dobijaju, ali ranije i nisu toliko česte i ovde bar imaju svoju težinu, naravno. Tako da je to podiglo u etar, da kažem, Attila Šardone, koji je opravdao to sa daljim nagradama. Prošle godine je dobilo nagradu za najbolje belo vino Srbije od Vino i Fino i ove godine na balkanskom takmičenju je dobio, da kažem, možda i najveću nagradu, a to je trofej za najbolje belo vino Balkana. Tako da definitivno odgovor na pitanje za sada je Attila Šardone. Super. Ali da li možemo reći, pošto pretpostavljam da tržište, ja sad da kažemo znam da nije tržište samo naše, domaće, nego dosta ste fokusirani na inostranstvo, da li postoji da tipa kako se domaće vino tretira ili doživljava na našem tržištu, a kako u inostranstvu? Da li se slično vino pozicioniralo ili se i tu prilagođavate, tipa neće sigurno biti isti kupac u Srbiji i u Japanu, pretpostavljam? Da, sad ovo mu zahteva jedan onako... Analiza. Da, malo širu analizu. Baš što si rekla na kraju Japan. Bili smo u Japanu u aprilu, a pre toga smo bili u Kini, par dana pre toga. Situacija u Kini je da ljudi apsolutno poznaju Srbiju i kao zemlju i verovali ne, znaju već i vina srpska. Super. I kada se kaže Srbije, svi to već sa oduševljenjem prihvatili da probaju i da iskomentarišu i tako dalje. S Japanom je malo drugačije, Japanci su mnogo tvrđi. Držali smo na štandu mapu Srbije zato što mnogi ne znaju gde je Srbija, ali kod njih je, na primjer, druga stvar jako bitna, što nije toliko bitna cena. Znači njima šta se svidi i ako im se svidi, sve je okej. Znači probalo, jer sad tilom jeste malo što se tiče cene, pogotovo inostranstvu, jer naša cena ovde, pa dok ode u drugu zemlju, dok se shvati carina na prevoz, zaista to bude neka cena koja u inostranstvu za vino iz Srbije nije tako lako prihvatljiva. Ali, opet kažem, jako su bitni sajmovi, jako su bitni nastupi, jako su bitne probe, jer kada ljudi probaju, onda shvate zašto je ta cena i da apsolutno mogu da stanu iza toga. Situacija jedna je zanimljiva recimo iz Londona, gde smo bili na sajmu prošle godine 3 puta, gde naravno su najbolje reakcije bila na Attilu Šardone prvenstveno zbog zlatne medalje i zbog vina kao što jeste i na visokog kvaliteta. Naš distributer je sa pravom sve njega razume kad je rekao da kad to dođe bit će visoka cena, teško mi da prodam vino iz Srbije po toj ceni i ja razumem to. Tako da nismo radili izvoz Attile Šardone, radili smo druge neke etikete, ali kad smo došli na Wine Vision prošle godine, bilo je 10 njih, ja mislim, iz različitih restorana u Londonu i svi su probali sva vina i na kraju su najveći utisak bila Attila Šardone. Kad smo rekli cenu i koliko bilo kod njih, 3 od njih 10 rekli ja ću ovo da imam. Nebitno što je ta cena, znači on je probao, on je spreman da stane za tog vina i ako jeste vino iz Srbije, ako on stane za njega i garantuje za njega, znaš sama, ljudi će probati, a kad probaju onda nemamo brige. Nama je problem što se mi u svetu gledamo kao zemlju koja još uvek nije nešto na vinskoj sceni, ali ja mislim da se to i tekako menja. Kvalitet vina u Srbiji je u velikom porastu, bilo koje vinarije, ranije sećaš se, možda nađeš možda jedno vino koje je okej. Sada svaka vinarija, ne mogu da kažem jedno, nego više vina koje su stvarno dobra, da se predstave na bilo kom svetskom tržištu i sajmu, ne bi se postizali, tako da Srbija zadnjih 10 godina krupnim koracima grabi, da kažem, u svet i svi ti sajmovi koji se dešavaju u inostranstvu i opet kažem, pomoć države je velika tu, zato što nastupi nisu jeftini, oni učestvuju sa određenom količinom, mi dodamo određenu količinu novca i to zaista ima smisla i nama se isplati da odemo da predstavimo vina i u zadnje vreme na svakom sajmu neko napravi neki posao. Da, i otvara vrata sledeće. Otvara vrata, što kažeš, i za sledeće vinarije, za sledeću godinu, tako da trend je dobar, treba malo vremena, ali mislim da vinarstvo ide krupnim koracima napred. Pa da, vi iskreni, evo recimo meni je Wine Vision i prvi godina kad sam videla cijelu onu organizaciju business to business, meni su se tu otvorila, čak ni ja nisam znala kako funkcionišu određena tržište, jer kao što kažemo, fokusirani smo bili na region, jer kao prvo prodaješ na domaćem terenu i onda kad sam shvatila u stvari mrežu toga da ja sa tim ljudima dan danas i da oni meni sad, bez obzira što ja možda nemam to, pošalju mi tipa Danska tender, pošalji da probamo. I onda tako, pretpostavljam, komunicira sa mnom, sa tobom i pošalje upitno 10 mesta. Neko od nas će, jer određene sorte su se pozicionirale. Jesu autohtone, ali takođe i neke nisu. Čak nisu prepoznate kod nas, a ne
šire. Tako da, drago mi je što ovo čujem, zašto negde možemo reći da svesno gradimo identitet, da ste vi kao vinarija svesno gradite identitet svog brenda. I mislim da je to jako bitno i da ljudi shvate da nije to faktor sreće, da nije samo stvar ni novca, ni svega, nego to je jedna povezana nit i na kraju dana ko prenese tu informaciju tom našem budućem saradniku i ta energija koju mi stalno iz početka negde se trudimo da budemo autentični i onda odemo kući mrtvi umorni i onda iz početka sledeći dan, da uopšte nije lep nam je posao, obilazimo svet i promovišemo Srbiju i regione, ali bukvalno otvorimo vrata i drugim kolegama koji dolaze. Ali lepo si rekao, za najviše za inostrano tržište su zanimljive naše autohtone sorte, vina od autohtone sorte, ali jednako bitna su vina, naravno, i od Chardonnaya i od Caberneta i Merloa, da bi opet oni, ako nisu nikad probali, dobra, ajde ne grašac, neko su prokupac. Kako onda zna da li, mislim, može onda zna da je ispravno vino, naravno, ali da vidi kog i kvaliteta, kako tu treba da bude. Ali ako iz te vinarije, recimo, koju proba neki prokupac ili grašac, proba Chardonnay i shvati ovaj Chardonnay brutalan, odlično, znači on je napravio i ovo vino, samo ga možda ja još uvijek ne poznajem dovoljno, ali će ga upoznati. Wine Vision je ono, kao što si rekla, sa tim B2B sastancima zaista je pomerio granice u Srbiji, mogu slobodno kažem u regionu, radili smo region, svi znamo sajmove u regionu, i dobili smo komentare naših prijatelja iz okolnih zemalja da tako nešto ne postoji u okruženju, tako da je velike značaj i kao što kažeš, podržali smo samog starta, da, jer jako verujemo u Wine Visionu, celu viziju, organizaciju, u ozbiljnost samog sajma, od svega, od organizacije, od ovih događaja pred sajam, od samog sajma, svega, od truda njihovog, vrlo dobro znamo mi iz posla koliko treba angažovanja, truda i novca da se mnogi bitni ljudi iz sveta vina dovedu u Srbiju, ne samo što će njima da neko nešto učini, pomogne, plati, nego jednostavno treba da veruju u ovo. Pa da veruju tim ljudima jer oni su u svom biznisu u svetu i tekako prepoznati. Ako on spomene nas kao region, mi smo na 50% preneli informaciju, ostalo je, što se kaže, na nama da odemo. Da. Gde danas možemo pronaći sve vaša vina? Šta je negde fokus celog tog prodajnog tima? Tipa, to su restorani, to su vinoteke, gde ste sve u regionu? Više razmišljam koliko je to pokriveno, eto, čisto neko malo sumiranje. Moja ideja od samog starta i plasmana naših vina na tržište je bila da prvenstveno osvojimo domaće naše tržište i da pozicioniramo vina na kažem, najreprezentativnija mesta i restorane, hotele, vinoteke. Stav je da se vina ne prodaju u marketima, da nećemo nikada radimo sisteme. To je negde naš način da, kako i mislimo da brend dobija na težini, na snazi. Samog starta nije bila ideja da što pre to završimo, nego da pozicioniranje, nego da bude što kvalitetnije. Danas naša vina ljudi mogu probati u restoranima, hotelima, vinotekama. A što se tiče inostranstva, trenutno smo pozicionirani na 7 tržišta, što je onako meni jako drago, s obzirom da je kratki period prošao, da smo vina plasirali, da kažem, u 7 zemalja. Počev od regiona, tu su Bosna, Slovenija, Crna Gora. Od ostalih evropskih zemalja su Švajcarska, Velika Britanija, Danska i Kina od, da kažem, zemalja van Evrope. Ima tu još nekih, da kažem, upita za Kanadu i za Japan, to se nešto priča, ali za sada je domaće tržište i 7. Pa koji su onda to neki kapaciteti s kojima vi raspolažete? Bravo. Najveći maksimalni kapacitet vinarije je 100.000 boca, koji će biti za godinu, 2 dana. Trenutno, ove godine smo nekih 70.000. Ideja je da, kao što sam rekao na početku, se potrudimo da bude maksimalni kvalitet. Neka količina za koju mi smatramo da možemo da ispratimo i kvalitetom koju, opet kažem, mi želimo i smatramo da je dobar, je nekih 100.000 boca i nećemo ići preko toga. Podrška ste i ove godine na Wine Visionu, 3. godina. Šta za tebe, za vas, znači taj događaj i generalno zašto ga podržavate? Uopšte šta je negde pravac, jer to je delom i marketing i opet, ono što ja kažem, i lokal patriotizam i treba domaći brendovi da podrže nešto što se interno razvija kod nas.
tako da eto. Pa mislim ne mislim nego znam da radimo to iz više razloga. Prvi što smatram i lično, a i da kažem sa pozicije na kojoj se nalazim, da je to ubedljivo najvažniji događaj za srpsko vinarstvo u godini. Ne samo za srpsko, nego za ceo region. Trenutno ja mislim da je 4. najveći sajam vina u Evropi. Raste i mislim da će, znači da kažem, ići i dalje. Ali, kažem, mnogo smo sajmova prošli i mnogo sajmovima bili, ali sama organizacija i način na kojem funkcioniše Wine Vision je za mene fenomenalan i podržavam, kažem, da što prvenstveno zbog nas, jer mislim da možemo da napravimo sasvim solidno posla na tom sajmu, ne samo da otvorimo neko novo tržište, već da vidimo i ljude koji su na tim tržištima već, kojim žive, koji su došli tu da možda posete neku drugu vinariju ili nas da posete, opet malo se podržimo da ostvarimo relaciju, jer nije baš lako ići na svako tržište svako malo, a onda mnogo veliki broj ljudi koji su iz posla dolaze na jedno mesto, gde su fokusirani na to i gde možemo da, kažem, napravimo neke nove odnose. Drugo, jako je značajno za srpsko vinarstvo, nije nama cilj samo da mi nešto napravimo, jer svesni smo da svi zajedno moramo da nastupamo na tržištima, da zajedno steknemo utisak u ljudi da imamo dobra vina. Da li će se oni izabrati Šapat ili neku drugu vinariju, nije toliko bitno, to je bitno trenutno, ali na dugom roku nije bitno. Znači, bitno je da se izabere srpsko vino, da srpska vina idu u inostranstvo, u izvoz, da budu prepoznate kao dobre vina. Vino će za sve nas za raz biti dobro. Tako da, podrška Wine Visionu je, kažem, iz mnogo razloga i fascinantno je opet ono što je postalo za tako kratko vreme. Taj sajam postoji, ovo je 4. godina. Za tako kratko vreme je postao fenomenalan sajam i mislim da ako budemo mogli, uvijek ćemo biti podrška. Jel postoji nešto što spremate posetiocima, neka nova, nešto što mi ne znamo sad, taman dok izađe ova emisija, mi ćemo biti na sajmu, tako da neće možda biti faktor iznenađenja, ali da li ima nešto što se priprema sa... Pa na sajmu ćemo premijerno predstaviti naš penošavac, znači prvi počne stalno pitaju ljudi, pošto imamo širok spektar etiketa, već i vina, zašto nemate penošavac? Da, imamo, samo odležava već 2 godine i premijera će biti sad na Wine Visionu. Takođe, donijet ćemo još, na primjer, zanimljivo vino koje ćemo doneti na sajam je Teroldego, Terold naš, koji se pije samo kod nas u vinariji i onda ljudi nemaju baš puno prilike da ga probaju, a ćemo ga doneti na Wine Vision. Tako da, eto, to su dva neka, da kažem, vina koje će imati svoju posebnu pažnju. Koji su generalno naredni koraci Šapata, vinarije Šapat? Šta je neka sledeća faza sem tih 100.000? Imate ugostiteljstvo, ostajete u tom opsegu? Pa, znači kako? Širit ćete, nećete širiti? Što tiče vinograda, to je to, 12 hektara posađenih. Postoji opcija da još malo to proširimo, za sada ne. Znači da ih, mislim, oni su skroz postavljeni. Kako bih vam rekao da smo maltene, to je to, nemamo sad više nešto novo. Plan je da učvrstimo sve te pozicije koje smo započeli, da restorane dotegnemo, da sredimo te neke stvari, iako mislim da je sve na jako visokom nivou, ako trebaš negde da se dotegne za Michelinov restoran, što da ne dobijemo drugu zvezdicu, a što tiče vina, da, kažem, radimo na još većim kvalitetu, uvek može bolje, iako smatram da su vina zaista dobra, uvek može bolje da dobijemo možda neko zlato na dekanteru. Tako da ostale su nijanse, zaista smo za 2,5 godine prezadovoljni i kako smo pozicionirani, i kako vinarija radi, celokupna vinarija, kažem, i restorani i prodaja vina, tako da nema tu nekih novih, da kažem, i velikih planova, već samo da utabamo do kraja put koji smo krenuli i sve to. Konačno. Dobro, saznali smo kad ne piješ svoje vina, šta voliš da probaš, suštinski mi smo otvoreni za eksperimente, to je suština. Ja iskreno sada me pitaš šta volim da pijem, ja više ne znam. Znači ja volim samo sve što nisam probala. To mi nekako drži fokus. A recimo iz tvog portfolija, iz vinarije Šapat, šta ti se izveja kao recimo etiketa koja najviše osvoji ljude kad ih probaju? Šta je to na što ljudi odreaguju, a da kažemo da je to nešto, da je statistički veći fokus na toj etiketi? Lako i teško pitanje. Kad smo krenuli, prvo je bio fokus na vino Bjanka. To je tamjanika ili muskata đavo, muskat žuti. Zato što je naravno sveža, aromatično, lagano,
gde mu nije potrebno da se konzumira hrana, lagano letnje vino, smo krenuli u letnjem periodu i onda je nekako bio prvi fokus je bio na tamjanici, međutim, iako smo ga rekordnom roku prodali, da sam ja morao ljudima bukvalno da branim, da šire dalje, da ne odlučuju više, a to mogu stvarno ti potvrde na terenu, nije lažna priča. I onda je to malo nekako utihnulo. U drugi plan je polako ulazio Šardone, ali ne tila Šardone, nego da kažemo osnovni Šardone. Kad se kaže osnovni Šardone, ljudi uglavnom misle da je to inoks, naravno. Kod nas to nije slučaj, osnovni Šardone nema dodira sa inoksom, osim pre nego što se flašira kad se spaja. Polovina odležava u amforama, 6 meseci, fermentiše i odležava 6 meseci u amforama, a druga polovina u bačvama od 500 litara. Tako da vino dobija, da kažem, ima malo jaču strukturu, zbog drveta, kompleksnost, i zbog amfore koja je onako porazna, malo brže sazreva, imaš utisak kao da je vino starije, a u stvari je najčešće ta tekuća godina, odnosno godina ranije, evo sad pijemo 24. Šardone, iako je tek 25. godina, tako da ona je baš upala u fokus kao jedna od najboljih vina, odnos cena kvalitet, mogu tako da kažem. Evo situacija po neki dan je sa rozeima, gde smo ove godine napravili skoro duplo veću količinu nego prethodne dve. I sad neka poručbina stiže i kao pa nemamo više, ček, ja pratim sve kako nema više, znači za jedan drugi magazin provedno sam, nema više, imamo 150 boca, i onda razmišljam kad je ovo otišlo, znači nisam ispratio roza, ajde iskreno nije toliko bitno vino, ide po nekoj inerciji, ali prodalo se, kažem ti, duplo više i da nisam primetio. Polako sad u fokus dolaze nova crvena vina, jer ajde možda to nismo ispričali kad smo krenuli, kad je krenuo šapat, da kažem novi šapat, ostavili smo crvena vina starog šapata, koja tada nisu bila flaše, znači bila su u buradima, u tankovima, mlađe je sve to probao, iskupažirao kako misli da treba i ostavili smo ta vina da su bila dobra, da možemo da stanemo iza njih, ali nisu ono što mi naravno želimo da budu naša crvena vina, to je sada, znači sada imamo kompletan portfolio crvenih vina, 100% naših vina, tu su Nera, to je 100% Merlot, to vino se jako lepo pozicioniralo za kratko vreme iz razloga što mislim, to je bar neko moje mišljenje, da Srbiji fali možda malo više Merlota, neću da kažem dobrih Merlota, nego više Merlota, znači Merlot... Ljudi lakše rizikuju s Merlotom, zato što znaju da će biti lagano i da neće biti mnogo smetnji sa drugačijim, recimo, stilovima crvenog vina. Jeste, i onda, kažem, radili smo par degustacija sa ljudima iz posla i onda sam počeo primećiti da polako se pojavio u restoranima, jer uglavnom ispratim sve, ko ubaci gde, ko šta, međutim, primetio sam da se pojavi negde nisam ja, nego sami su ljudi ubacili, svaki put to mi je onako lepo i drago mi zbog toga. Pa to je suština na kraju, da ne mora baš svaki put da nam se svako obrati. Tako je. A drugo crveno vino, kažem, ajde novo, je Cuvée, koji je kupaža Cabernet Merlot, odnos 40-60, i za njega mi isto jako drago, jer na prvom sad ocjenjivanju na dekanteru, pritom još nismo ga izbacili na tržište, znači još uvek nije bilo 100% spremno, je dobilo 94 poena, znači hvala moj bod za zlato, tako da to je opet jedno, ja mislim, sjajno vino, apsolutno spremno za konzumiranje. Njega ćemo i sad naravno imati na Wine Visionu, preporuka je baš da se proba. Tako da, ajde, svako vino je našlo neku svoju nišu, da kažem, svoje konzumente. A šta je tvoj lični, koliko smo rekli, 9? Da, pa lično... Šta ti voliš iz svog portfolija da kažeš? Pa ja volim, recimo, možda ako bi morao da biram omiljeno vino, bio bi, ali osnovni Chardonnay. Jer, ne znam, ceo taj sklop i možda što ne očekuješ toliko od vina mlado koji deluje na prvu loptu, etiketa bela, ne, vino je odlično i meni možda i najbolje naše vino, pogotovo kad gledam odnos cene kvalitet. Pa da. Misliš da je cena sad trenutno, da to utiče dosta na domaće tržište iz ugla rizika? Jer ja recimo budem, baš sam pričala sa više kolega, ja stvarno budem dokona u marketu da snimim i kad vidim da stoje po 10 minuta ispred police, onda se nečekaju između stranog i domaćeg, a razlika bude i do 1000 dinara. I onda je bukvalno priđe, mislim da je bio Zvonko Bogdan je bila etiketa i onda sam ja objasnila da to što je strano, kaže pa da, ali kaže oni su kvalitetniji, rekao po kom osnovu. Kažem, vi znate koliko marži ima na ovoj ceni ovde, znači ušlo je u Srbiju za 1 evro i ona žena stoji. Kažem, tako da dajem prednost domaćem, ali opet kažem, mi smo iz tog posla.
I nama je lako, imamo te informacije, prošli smo sve i svašta. Ali volim da uporedim domaće tržište i strana. Strana su uglavnom region sad i gledam da li je to isto, da li je to sličan potrošač. Jer negde imamo neke slične sorte, ali takođe i drugačije navike. Da, i dobro si to rekla, iako nam, da kažem, vinska kultura raste i svest ljudi o vinima i dalje se mnogo upoređuje sa inostranim tržištima, pogotovo na te jeftinijoj, da kažem, na jeftinijem segmentu gde je apsolutno ta priča i jednostavno siguran sam da sve više ljudi zna tu priču i da nije baš to tako i da ne mora uvijek da se gleda cena i da cena nije glavna stvar i tako dalje i to što je srpsko vino koje je domaće skuplje od tog stranog, apsolutno sam siguran da je 95% da je kvalitetnije od tog vina koje je jeftinije na našem tržištu. Znači, i sviđa mi se što je trend da apsolutno sada kod nas da se jednostavno, da su srpska vina u fokusu. Ranije su naravno stranci više voli da probaju srpske vino, što je normalno i mi kad odemo u inostranstvo želimo probamo domaće vina, to je tačno, ali sad mislim i da naši ljudi apsolutno preferiraju srpska vina. Tako da toga mi isto jako drago. Super. A generalno šta misliš o novim trendovima u vinarstvu? Bilo je biodinamika, pa smo imali deklarisanje organskog i sad imamo neke nove trendove za neke mlađe generacije. Kako gledaš na to? Meni je to lični izazov jer ja pokušavam da shvatim, jer kao nama je fokus prodaja. Imamo nekog u proizvodnji koji će da uradi ono što mi tražimo. Da li se uvijek prilagođavamo? Moje lično mišljenje je da je otišlo predaleko, pogotovo recimo i sa bezalkoholnim vinima koja se pojavljuju i koja postaju, mislim, ne mogu kažem trend, ali počinju da konzumiraju. Mislim da je to predaleko i zaista ja lično, dok sam moj vinarija, tu se slažem sa mlađem da se nećemo prilagođavati i da nećemo baš pratiti svaki trend, da nam treba da ostanemo tradicionalni, pogotovo kad je vino u pitanju. On je trend koji me malo plaši, a to je veliki pad konzumiranja crvenih vina. Ne samo u Srbiji, nego i u svetu. To donose prvenstveno zbog mlađih generacija, koje jednostavno, ok, naravno, takav je trend. Pa i to, i brže je sve, i jednostavno manje se uživa u vinu, a crveno ipak vino je, da kažem, više za uživanje, belo može i s nogu i tako dalje, ali ozbiljan je pad. Tako da to onako nije baš, nije mi drago zbog tog trenda. A ovo biodinamičko nikad neće to biti veliki udeo, bar ja mislim, uopšte u konzumiranju. Specifično su i to nije svakome tako lako dopadljivo. Ali ovo za crveno vino je malo... Ja uvek uhvatim sebe kao bez alkohola i onda kao uzmem 20 etiketi i sve probam. Kažem, dobro, mogli ste makar 2% alkohola da ostavite, kao falimo, nije to na taj način. Ali me zanima, jer mi negde sve što dođe preko, kod nas se pojavi za 4 do 5 godina. I baš sam sa kolegama i ovi podcazi, nekako smo više puta, jer to je na kraju trend, mi se bavimo prodajom, moramo da pratimo određene pravce, ali da li je uvek to... Ja sam isto doslovna na tome da ne treba, ako je vaš pravac kvalitet i nema tih izmena, mislim da definitivno to ne treba da se prosto, pa da, tom eventualno sa nekim drugim brendom, sa nekom drugom pričom, to je super, treba se prilagođavati. Na kraju dana svet je ogroman, neće svi tražiti ovo, sutra je cena, sutra je neki drugi brendić, tako da verujem da imate super pravac. Atelje vina Šapac se profilisao kao mesto gde vino nije samo proizvod, već doživljaj i izraz jedne jasne vinske filozofije. Njihova priča pokazuje koliko je posvećenost i jasna vizija mogu brzo da stvore prepoznatljivost. Ako želite da ih upoznate, uživo i probate vina o kojima smo danas govorili, vidimo se na sajmu Wine Vision od 22. do 25. novembra u Beogradu.